Ćao svima, dobrodošli na septembarski C++ meetup. Drago mi je što primećujem da ima sve više ljudi i online i ovde u sali prisutnih. Ovog meseca predavanje će održati Petar Trifunović. Kao što ste i videli, C++ Ranges je tema ovog meseca. Pre toga volio bih samo da naglasim da je ovaj meetup u ICT Hubu moguć, to jest ostvaren uz pomoću firme Interventure. Ona nam je sponsor i ovog i počeši od prethodnog meetupa. Ostvarili smo neku vrstu saradnje koja je po meni veoma zdrava saradnja, to je da neka kompanija podržava ovakve nezavisne događaje, ovakve nezavisne zajednice koje su tu da šira znanja o određenim tehnologijama. Tako da Interventure nam je izašao u susret i oni će biti sponsor najverovatnije i budućih meetupova ovde u ICT Hubu. Bez prevelike želje da ometam nastavak predavanja, uskoro ću Petru dati reč, samo bih još da napomenem da možete posetiti Interventure-ov sajt i videti koje su otvorene C++ pozicije u opticaju. Koliko znam, koliko se sećam, za sada su dve C++ pozicije otvoren u Interventure-u. Mogu vam samo reći iz svog ličnog ugla, za jednu sigurno znam da je veoma zanimljiva pozicija. Radi se o ad servingu i backend developmentu. Za više detalja možete konsultovati kasnije mene ili možete posetiti Interventure-ov sajt i videti sve dalje neophodne informacije. Toliko za sada i u ovom trenutku ću pustiti Petra da se joinuje na sastanak i da dobije reč. I šta sad? Obožavamo. Bijak mi zna kako je security and privacy, ali samo mi ne nudi. Da. Reset, prosto.
Pošli nam Slack sve što mi treba. Nešto. Dobro, sam da... Lako, gdje žurite? A realno, pa je li ima neko da ne zna rangeva? Ajde da krenemo od toga. Je li ima neko da ne zna rangeva? Pa dobro. Super. Ništa, ja ću danas da vam prezentujem C++ Ranges, inače ja sam Petar Trifunović, kao što ovdje piše, ne znam da li se čujem. Čujem se, dobro. Ok. I o čemu ću da pričam danas? Pa, za početak, šta su uopšte rangevi, kako su nastali, od čega se sastoje i zašto bi ih iko ikad koristio. Pa, šta su uopšte rangevi? Mislim, kad bi vas neko pitao, verovatno bi imali razne odgovore, ali kao prvo pitanje je da li je to samo neki par iterator. Svi znamo da imaju neki algoritmi, oni primaju neka dva iteratora i sad mi bismo volili da to ne šaljemo zato što nas smara, realno. Ali, to je, na primjer, imamo standardni algoritam for each i on prima begin, end i funkciju. Ali isto kao for each, postoji i for each n, koji umjesto begin, enda i funkcije prima begin, broj n i funkciju. Tako da, da li je iterator i broj elementa isto range? To je interesantno pitanje. I treće pitanje koje bi isto postavio, da li je iterator i uslov prekida iteracije range? Znači, primjer toga bi bio neki find if, tako mi find if-u, tačno ne find if, na primjer, take while, tako, take while-u mi dajemo iterator i neku funkciju koja priča o tome da li treba da završimo iteraciju ili ne. Pa ajde, mislim, kao svaki programer, odemo na CPP references i vidimo šta je range. Sad, formalno, range je neki koncept, tako, i taj koncept je ovdje što piše, znači, on zahtjeva da imamo neki ranges begin i ranges end. Što, ako se vratimo na ovo prošlo, više manje odgovore o tome da imamo neki početak, imamo neki kraj, ali tako. Ali, očito da, pored ovih, ovog koncepta, tu postoje neki zahtjevi koji range mora da ispuni. I oni su ovdje dole napisani ovako na lepom engleskom jeziku i tu on kaže da bi nešto bilo range, njegov begin i end moraju da budu range. Znači, ta definicija je jako korisna, svi razumemo šta znači biti range iz nje. Malo je možda rekurzivna, ali nema veze. Ali da pokušamo da razumemo šta uopšte range predstavlja, znači šta želimo da iskažemo. Znači, mi želimo da iskažemo neki koncept mogućnosti prolaska kroz range. To je suština svega. Inicijalno čak ovaj range koncept se zvao iterable, što je čak donekli smisleno ime, pošto on samo omogućava iteraciju kroz njega. Znači, imamo taj begin, to predstavlja mesto početka iteracije. I druga stvar koju imamo je end, i ono predstavlja mesto kraja iteracije. Ako pažljivo pogledamo prezentaciju, možemo vidjeti da je begin vraća to neku stvar koja se zove iterator, a end vraća to neku stvar koja se zove sentinel. Sad, koja je razlika? Znači, mi ranije pre C++ 20-ice i uvođenja range-ova smo imali samo ove iteratore. Ja pretpostavljam da su iteratori svima poznati, ako nisu, može sad da me zaustavi da vidimo šta su ti iteratori.
тишина, значи да, вероятно знаете. Sentinel е суштински нещо, що покушава да реши овај иницијални проблем, кој сме имали, где сме ми, окей, знали да рейнджа нещо има почетък и край, али су поставили още неки различни репрезентации, значи као почетък и број, почетък и неки услов. Идеја Sentinel е да то некако уопшти, где е Sentinel само ствар, коју када koji pri poređenju sa iteratorom nam kaže da li smo završili. Tako da, pored begina i enda, postoji ta bitna osobina da oni mogu da se porede. Znači, svaki iterator može da se poredi sa Sentinelom i to poređenje služi tome da znamo da li se iteracija završila. I, okay, i dalje možemo da koristimo standardne iteratore gde imamo početak i kraj, gde poređenje samo znači da li smo došli do krajnjeg iteratora, ali možemo da imamo i, na primjer, counted range, gde bi iterator sa sobom nosio neki brojač. Taj brojač bi se, na primjer, pri svakoj iteraciji ispunjivao i onda bi provera sa Sentinelom u stvari bila ekvivalentna proveri da li je taj brojač došao do nula. Znači, to je ovaj model omogućava da se i tako nešto iskaže. Lako, treća stvar je da to baš bude uslov. Znači, uslov nam je ako smo došli do vrednosti koja je jednaka 7. I onda, bukvalno, mi idemo i poređenje iteratora sa tom funkcijom efektivno dovodi do toga da ta funkcija pita da je vrednost iteratora jednaka 7, na primjer. Takođe, četvrta stvar koju ovde nisam ni napisao, koju ovaj model omogućava, je da imamo stvari koje su efektivno beskonačni range-ovi. Znači, taj koncept uopšte ranije nije bio moguć, zato što smo morali da prosledimo iteratore na realne stvari. Dok sada taj Sentinel možda bude unreachable. Naprimer, gde bi rekli da bilo šta kad se poredi sa unreachable-om, vraća false, nismo stigli do kraja. Znači, ok, to su range-ovi, ali mislim, nismo ništa nešto sad pametno saznali, to je neka terminologija, ne znamo ni zašto postoji, ni kako je do ovde došlo. Zato sledeća stvar na koju bi se ja fokusirao je kako se ovo sve desilo i kako su nastali range-ovi, gde su uopšte prvi put pojavili. Znači, što se C++-a tiče, tehnički oni su prvi put pojavili još u STL-u. Mislim, ako čitate same algoritme, znači svi ti algoritmi, ok, oni primaju dva iteratora, početak i kraj, ali uvek ispod toga u opisu ide, ta dva iteratora čine validan range. Znači, STL je bilo prvo mesto koje je u stvari koncept range-a donekle definisalo. Sve dalje stvari su nastajale da bi taj koncept formalizovali, zato što, kao što znamo da je prosleđivanje delova strukture funkcije loša ako ti delovi stalno idu zajedno, onda treba da se napravi struktura koja to predstavlja. Što je cela ideja range-eva bila. I sad, inicijalno, prva stvar koju su ljudi uradili, napravili su ranges version 1 koji je ušao u boost, to je još bilo 2000-ih, gde su ljudi samo napravili jednostavne repere oko standardnih algoritama koji prosto umesto da primaju dva iteratora, imaju overload koji prima samo range i delegira funkciji sa dva iteratora tako što poziva begin nad range-om i end nad range-om. I više manje ta verzija nije bila ništa više od toga. Paralelno sa tim, u tom periodu, ono što se razvijalo su bili boost iteratori. Zato što iteratori su bili suština svega, to je bila osnova svega i ljudi su krenuli da rade neke zanimljive stvari, to se tada zvalo smart iteratori, gde su ljudi razmišljali o tome šta trenutna stvar koju imaju može da im pomogne da iskažu. I sad, jedan od prvih smart iteratora koji je nastao je bio transform iterator, gde je neko samo pored iteratora stavio funkciju i rekao je da pri diferenciranju, umjesto da vrati vrednost, vratit će tu vrednost primenjenu, vratit će vrednost koju dobijemo primjenom funkcije na tu vrednost. I
u tom periodu te dve stvari su bile skroz nezavisne i ljudi koji su koristili prosto transform iteratora nisu mogli da interaguju sa range algoritmima i onda bi opet morali da napišu begin od transform iteratora jednog i end od transform iteratora drugog. I onda su u nekom momentu razni ljudi su pokušavali da nekako spoje te dve stvari. Čak i inicijalno i Erik Nibler, koji inače glavni odgovorni za to što imamo ranges u standardu, pokušao da te dve stvari spoji i bio je nezadovoljan time što je uradio i batalio to. I onda je par godina kasnije neko drugi više manje preuzeo njegov kod i ideju i napravio Ranges V2, gde i Ranges V2 suštinski biblioteka koja je prva liči na trenutne rangeve koje smo mi dobili, gde je glavna ideja bila baš da se spoje ti koncepti koje Boost iterator uveo sa konceptima koje Boost Range verzija 1 uvela, gde smo želeli da ti smart iteratori mogu da budu rangevi. Znači, mi smo, umjesto da imamo samo apstrakciju koja je transform iterator, mi smo dodali i apstrakciju koja se zvala transform view, koja bi za begin vraćala transform iterator od begina, a za end vraćala transform iterator od enda. I to je glavna stvar koja se tad desila, i tad se desila i ideja o pipe sintaksi koju ste vjerojatno videli, ako ne, vidjet ćete kasnije, koja je više manje vezana sa kompozicijom i načinom čitanja. Znači, to je bilo range V2. Problem je bio što je to pisano za C++ 98 i onda je došla 2011. godina i sve se promenilo. C++ je postao novi i bolji jezik, ali suštinski isti. I problem je što su ljudi sad htjeli da koriste nove stvari, nove cool stvari koje imaju, kao što su semantics, kao što su lambde i sve ostalo, ali prosto te stvari nisu bile lake da se izraze u trenutnoj verziji Rangesa. Tada je opet Erik Nibler hteo da to samo simplifikuje, on je samo hteo da upgrade ovu biblioteku i da je pretvori da radi za C++ 11 i dalje. Kad je krenuo to da radi, to je samo krenulo se gomila. Znači, krenuli su napokon da se dešava nešto sa konceptima, bio je taj Palo Alto report, gde su se napokon dogovorili da želimo da imamo koncepte u jeziku, ali ne super kompleksne koncepte, nego da imamo te concept light. Opet, ako neko slučajno ne zna šta su koncepti i kako radi, ima Goranov video od prošle prezentacije gde može više da sazna o njima. Mislim, suštinski taj Ranges V3 je ogromna kolaboracija raznih ideja i ljudi. Znači, pored toga što postoje sve ideje iz Rangesa V2, dodate su i sve moderne mogućnosti koje je C++ 11, 14, 17, na kraju kraju 20 dodao do tog momenta. I pored toga, sami koncepti su se poboljšali i dodate su razne stvari koje su koje su videli da razni ljudi imaju u svojim ranges bibliotekama. Zato što, pošto ranges prosto nije bio standardizovan,
Oprostite, vidimo da se menjaju fajlovi, ali ne čujemo zvuk. I dalje se, evo ga. E, sada čujemo, mislim da se čujemo. Da, sada se čujemo. Da, od čega se stoje rangeovi, algoritmi, dobro. Znači šta smo rekli, rekli smo algoritmi su sad dobili tu formu da ne moramo da prosledimo begin i end, možemo samo da prosledimo range, to je velika stvar koju smo dobili. Druga velika stvar koji su algoritmi... Aha. Ovo std vektor, std set, pa šta sam to povrtio u range? Sve to jeste range. A, da ponovim, izvini, samo da ponovim pitanje. Pitanje je bilo da li se std vektor, std set ili std map, bilo koji od kontejnera, konvertuju u range. I tehnički, oni se ne konvertuju u range, nego jesu range. Znači, oni svi provajduju begin i end metode kao svoje member funkcije, a ranges begin i ranges end su implementirani tako da provere da li stvar sa kojom je pozvana imaju member metode. E, sad ćemo da dođemo do toga. Znači, jedna od stvari koja je dodata pored ovog da nemamo begin i end na početku, jesu takozvane projekcije. Šta su projekcije? Pa projekcije su suštinski stvar koja nam olakšava izražavanje, koje kaže da, na primjer, u ovom gore primjeru, kaže da ćemo da pokušamo da sortiramo range sa orderingom less na osnovu age-a persona. Znači, a ranije kada smo hteli da sortiramo na osnovu age-a, mi bismo morali da pišemo custom lambda gde bismo pisali person1.age manje od person2.age. I ideja je samo da se to olakša. Sad, tu je smisleno pitanje zašto smo se baš odlučili da projekcije su nešto specijalno i da ih izvučemo. Zašto nismo, na primjer, napravili samo funkciju višeg reda, na primjer, projection i napisali projection od std less, zarez, i onda ovaj, ampersand person age. Ako to smo mogli da napišemo, čak što više u Niblerovoj biblioteci postoji taj higher level function projection, ali razlog zašto postoji je sledeći i to je razlog zašto sam konkretno ovde stavio sort i lower bound i zato što na osnovu algoritma ta projekcija se primenjuje na različite stvari. Znači u sortu lambda koji je ekvivalent na ovome je person1.age je manje od person2.age, al' tako. Dok u lower boundu bi lambda koja je ekvivalent na ovome bila malo drugčija, znači mi u lower boundu bi primali s jedne strane int, a sa druge strane persona. Tako. Primali bi age i persona. I onda bi lambda bila age je manje od person.age. Lower bound ti je kao binary search, ali nalazi iterator do prvog elementa gde je granica. Tako je. E, znači, razlog zašto su projekcije dodate je zato što u zavisnosti od algoritma se funkcija projekcije primenjuje ili samo na elemente niza, ili i na elemente niza i vrednost koje prosleđuje. Takođe, jako je convenient. Sad neko bi se možda pitao šta je uopšte ampersand person age. Odgovor na to pitanje je da je to pointer na member funkciju. Zašto bi iko prosledio pointer na member funkciju? Je zato što su u nekom momentu ljudi shvatili da mogu da napišu jednu groznu funkciju koja se zove std invoke, koja zna i te stvari da pozove. Jedini problem sa tom funkcijom je u tome što ako je koristite, onda
morate da krenete da pijete kafu, pošto su vam pauze pri kompiliranju dosta duže. Ali da, mislim, suštinski algoritmi koji su rangeovi dodali su dodali efektivno te dve stvari. Dodali su begin i end da može da bude range, dodali su ovaj, kako zove, projekciju. I, ok, još jedna jako bitna stvar koju su dodali je da su svi ovi algoritmovi sada constrainovani. Znači, svi oni specificiraju koncept i čekuju ga, dok stari algoritmi prosto ne specificiraju koncepte zato što oni nisu postojali pre C++ 20-ice. Znači, tri suštinske promene algoritama su to da mogu da prime range-ove, to da primaju projekcije i to da su constrainovani koncepti. Ok, sad imamo treću stvar koja je dodata, to su view-ovi i range adapteri. I ovo je ta pipe sintaksa o kojoj sam ja pričao, gde prosto range može da se pipe-uje u neki range adapter, to je ovaj filter, i to se sad pipe-uje u transform, i efekat toga je da mi iz range-a filtriramo sve stvari koje su veće od 7 i transformišemo ih tako što ih kvadriramo, i onda novi range koji imamo, kada bi iterirali, dobijali bi samo te kvadrirane vrednosti veće od, inicijalno veće od 7. Koje su osobine ovakvih ključeva? Znači, osobine su da je, kao prvo, da je to lazy. Šta znači lazy? Lazy znači da u momentu pisanja ove funkcije range pipe filter greater than 7, ništa ne desi. To nas efektivno ništa ne košta. Cenu plaćamo tek kad stvarno uzmemo da iteriramo kroz taj range. Znači, cena se plaća tek pri pozivu ili operatora dereferenciranja na samom iteratoru ili pri pozivu operatora inkrementovanja ili pomeranja iteratora. Ok, to je jedna stvar. Druga stvar je, ovako kod je jako deklarativno. Znači, mi ne pričamo o tome kako se nešto filtrira. Znači, mi ne kažemo if zvezda iter veće od 7, then nešto else, nešto. Znači, mi kažemo isfiltriraj, bez toga da kažemo kako ste. Tako isto kao, isto i transform. Mi kažemo transformiši, bez toga da mi transformišemo, bez toga da mi pravimo novu varijablu koju izračunavamo tako što primenjujemo neku funkciju. I na kraju, poslednja stvar koju nam range adapteri nude je composability. Znači, šta composability znači? To znači da ove stvari možemo da spajamo. To znači da isto kao što smo na range mogli da primenimo filter, isto tako možemo i na ovaj filtriran range da primenimo transform. Znači, prosto ceo sistem je napravljen tako da radi sa svim stvarima koje su u sistemu nalaze. I u to ime još jedna interesantna stvar je što mi čak možemo da napišemo stvar, možemo da napišemo novi adapter koji se dobija tako što samo uradimo ove dve stvari. Znači, gde možemo da kažemo my filter and transform je jednako filter od greater than 7 pipe transform square. To je novi adapter koji može da se koristi sa isto kao svi ostali postojeći adapteri, bez toga da smo mi spominjali range, bez toga da smo mi uopšte definisali nad čime radimo. Znači, ta ekspresivnost je jako velik benefit celog ovog sistema. I ok, znači, ja sam ovo sve ispričao, i zašto bismo mi dalje koristili range-ove? Mislim, ovo su samo neke informacije koje sam ja nabacao. Sad imamo ovaj neki demo. To čak. Ok. Demo. Pa, ajde da se vratimo u neku 1980. godinu. I, mislim, tad smo nekako ovako pisali kod. Prvo pitanje koje bi ja postavio je šta ovaj kod uopšte radi. Mislim, svi mi možemo sad da sedimo i gledamo, i mislim, kod je jako jednostavan, ali nije očigledno iz samog koda šta on radi.
Znači, mi tu imamo neku varijablu, setujemo neku vrednost, onda imamo neku drugu varijablu, setujemo je na istu vrednost, idemo do neke veličine, povećamo tu varijablu, pristupamo nekim elementima, proveramo s nekom trećom vrednostu koja je opet nula iz nekog razloga i onda radimo neku computation. Sad, koja je prva stvar koja je meni interesantna sa ovim kodom? Je što imamo tri puta nulu. A sve ove tri nule nekako predstavljaju fundamentalno različite stvari. Jel' tako? Ovo ovde nula je vezana sa domenom, jel' tako? Znači, neko nam je u domenu rekao, e, ljudi trebaju nam samo pozitivne vrednosti. Znači, ta nula je vezana sa domenom. Znači, ovo je neka domenska... ne znam da koristim tastaturu. Domenska nula. Ok. Evo druga nula ovde. E, ali kako znaš da je to početak? Mislim, zašto nula? Zašto ne 1, zašto ne 7, zašto ne minus 1? Znači, je li tako? Laslo se nuči. Znači, to je Laslova. To je Laslova nula. Znači, to je opet neki domen. Nije nužno naš poslovni domen. Ajmo dole, poslovni domen. Ovo je poslovni domen, ovo je Laslova nula. Evo treća nula. Ne, znači ova treća nula, nažalost, nije moja, ona ima neko značenje u matematici. To je neutralni element za sabiranje. Tako je. I više manje dolazimo do ovog koda gde sam ovu jednu nula ostavio zato što nisam znao kako da je nazvam, suštinski. Ali da, znači problem sa inicijalnim problemom sa ovim kodom je bio što su tu postale razne neke vrednosti koje su bile jednake, a fundamentalno su bile različite. I to uopšte nije bilo nikako očigledno. Ajde da vidimo koji tu još postoje problemi, da li neko ima neki problem da predloži. Šta ljudima smeta ovde? Ok, odgovor, ne smeta mi ništa, baš je super. E, mislim, šta meni ovde smeta? Znači imamo ovo neko i, je li tako? To i nije nikako vezano sa domenom kojim se mi bavimo. Znači, mi želimo da prođemo kroz sve elemente, ali imamo taj neki indeks i bavimo se tim nekim indeksom i mogli smo ovde da stavimo 1, tako, mogli smo ovde da stavimo manje jednako, zašto smo ovde stavio plus plus i, a ne i plus plus, tako, kako god da se koristi tastatura, očito da je srpska. Dobro. Znači, imamo te neki indeks. Znači, indeks nema nikakve veze s našim domenom, a to je slovo koje se najviše ponavlja. Znači, ako bi pogledali šta se tu dešava i gledali ovaj kod i pustili kroz neki tool koji analizira šta se tu dešava i koliko puta se koje slovo pojavljuje, ne znam da ste nekad videli one kao word cloud-ove, gde on ti kaže koje slovo koristiš, ovde bi se ispostavilo da je i jako bitno. Znači, naš domen se svodi na slovo i. Zašto? Zato što se i pojavlja jednom, dva put, tri put, četiri puta, pet puta, šest puta se pojavlja. Sve ostale reči se pojavlja jednom, možda dva puta. Tako da i je jako bitno. Nije. Pa, šta možemo da uradimo? Došli smo do tih iteratora, ali tako, iteratori su jako super stvar i sada umjesto da nam se i pojavljuje šest puta, imamo ovo neko iter koje se pojavljuje šest puta, što je malo bolje, zato što ako ništa drugo smo izgubili pojavljivanje a, slova a sto puta. Ali podjednako, mislim, naš domen nema veze sa iteracijom, mi nismo hteli ništa da iteriramo. Ovde mi želimo da napravimo neku
sumu kvadrata pozitivnih brojeva iz nekog razloga. Tako da, da li ima neko, opet sad, predlog kako ovo može da se poboljša? I... Tako je, znači, možemo da iskoristimo range for peću i time ovaj kod bolje, zato što mi sad odjednom više ne pričamo o tome kako se radi iteracija. Znači, mi pričamo o tome šta se dešava sa elementima. Znači, mi kažemo, zanimaju nas, ok, prolazimo kroz sve elemente, uzimamo elemente koji su veći od neke granice i sabiramo njihove kvadrate. Ok, odlično. Sad, mislim, ovo je mnogo bolje od početne stvari, ali i dalje nekako problem sa ovim kodom je što se mi bavimo nekom mutacijom. Tako, mi smo uzeli ovu sumu, stavili smo na neku vrednost i onda smo je menjali, ali prosto da je ovaj kod u sredini nečega, ispod ove tačke, iako je suma konstantna i neće se više nikad menjati, ona nije markovana kao const i neko može slučajno da je promeni, na primjer. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar je for each petlja, kao ova, range for petlja, kao ova, može da iskaže bilo šta. Znači, mi kad imamo range petlju, mi s njom možemo da iskažemo šta god želimo. Mi možemo da radimo filtriranje, možemo da radimo transformaciju, možemo da radimo i neko izlaženje ranije, možemo razne stvari da uradimo. Znači, domen stvari koje su iskazive je ogroman. Mislim, odlična stvar je što je domen iskazivih stvari mnogo manje nego sa inicijalnom stvari koju smo imali, zato što s inicijalnom stvari smo imali neke indekse, mogli smo da povećamo za 2, smanjujemo sa 7, nismo morali da prođemo kroz sve elemente. Sad, kad gledamo ovaj kod, informacije koje imamo su se povećale. Mi bar znamo da smo prošli kroz sve elemente. Takođe znamo da nijedan element nismo promenili, zbog ovde konsta. Ali ne znamo šta sa tim elementima radimo. To je ono šta je problem. Vrednost koju vraćamo nije konst, znači ona je potencijalno mutable. Znači, mi smo se bavili nekom mutacijom. Opet, zašto ne želimo da se bavimo mutacijom? Iz raznih razloga. Mislim, prva stvar je što generalno ljudi što više pišu, to više greše. Druga stvar je, sve više i više živimo u tom nekom konkurentnom svetu u kome prosto gde god imamo mutaciju, ako ranujemo na više threadova, moramo da imamo i neko lokovanje i neku sinhronizaciju. Znači, mutacija izaziva sinhronizaciju. Dok konstantne stvari ne zahtevaju nikakvu sinhronizaciju. Znači, ako imamo konstantnu vrednost, možemo da imamo 1000 threadova i oni mogu da je čitaju koliko hoće i to samo radi. Tu ne postoje nikakvi race condition, ne postoje nikakvi problemi. Sad, ako ste ikad slušali Sean Parenta, on stalno priča o tim no raw loops, a ovo je raw loop suštinski. I ovaj raw loop radi neku konkretnu stvar, radi sumiranje. Tako, sad u idealnom svetu bismo mi otišli u našu standardnu biblioteku, uzeli naš sum algoritam, i pozvali ga, ali mi živimo u C++, tako da se taj algoritam zove, naravno, accumulate. Sad, pošto ja sam donekle gledam da prolazim kroz to kako... Opet zvuk.
Test, test. Test, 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 dobro. Da, pa mislim, eto, možemo da primetimo da nam tehnologija nije baš jača strana, ali nastavit ćemo. Da, mislim, šta sam krenuo da pričam? Ovo je kao bila neka demonstracija C++ 98-ice, ali u C++ 98-ice ovo čak moralo da stoji iznad, zato što prosto niste mogli imati strukturu unutar funkcije, to je bio veliki no-no. Iskreno, nemam pojma ni kad je to dozvoljeno, ali dobro. Da, dobra stvar je što ovdje više nema same pece, jel tako? Ne, mnogo je manja mogućnost pogrešiti u samom pisanju algoritma accumulate. Sad, neko može kaže šta, svi accumulate, trivialan algoritam, to svako može da napiše, tako. Ali isto tako, umjesto accumulate, ovo je mogao da bude sort, i sad za sort bi svi bili pozorni, pa ko piše svoj sort, svi mi pozivamo sort, ali ljudi pišu svoj sort, razumijete? Ljudi pišu svoj sort u od n na treći, ne znam kako, od n na treći, ali pišu ga. Ljudi pišu bogosort. Mislim, na kraju krajeva, nije ni problem što su ljudi to napisali. Problem je što osoba koja čita taj kod mora da uloži vreme da shvati šta tu piše. Znači, mora da se uloži kognitivna moć da bi shvatili da je to sort. Tako. Ovdje gore smo mi morali da gledamo, da shvatimo da je to accumulate. Da, mi smo gledali 1000 accumulate i mi i nama treba ono 1 sekund da shvatimo da je to accumulate, ali kada piše accumulate treba nam još manje. Ne znam za vas, ali ja sam bar lenj i lakše mi je da piše to što želimo da uradimo. Sad, mislim očito postoji razlog zašto ljudi ne pišu accumulate, pa jedan od razloga je zato što ovaj ovdje kod nije uopšte lep. Tako, tu sad ima neki current sum, šta je on uopšte, mislim, ok, trenutna suma, ali prosto nekako je čudno, nismo mi navikli na takvo pisanje. Zato ćemo sad kroz narednih 10 primjera da pišemo još čudnije stvari. Ali ako se malo zagledamo i uporedimo sa ovim bodima u sredini, to je jako slično. Znači, suštinska razlika je što nema mutiranja vrednosti, nego stalno primamo tu vrednost i kažemo, znači pričamo o tome kako se nešto akumulira. Ok. I onda je došao, jel te, C++ 11, i dobili smo lambde, svi su bili jako srećni, zato što više nisu morali da pišu ove strukture, mogli su napišu istu stvar koja ima 5 karaktera manje, to je bila velika pobjeda, ali fundamentalno, kod gore je bio bolje. A zašto je kod gore bio bolje? Kod gore je bio bolje zato što smo mi imali ime te operacije koju radimo. Znači, obično ova operacija nije ovako nešto glupo, nego nešto nama domenski smisleno. Znači, mi smo ranije, nas je jezik terao da domenski smislene stvari imenujemo. Dok nas je C++ 11 razmazio i dozvolio nam je da stvari koje nam nisu bitne, koje su nam bitne ne imenujemo, nego samo tako pišemo i onda kad nam treba još nešto, mi samo to tu još gurnemo, umjesto da razmislimo šta to u stvari predstavlja i da li mu je to mesto.
ekspresivnost se povećala, ali kvalitet koda se generalno smanjio. Dobra stvar sa svim tim je što su napokon ljudi krenuli da koriste sad da accumulate sve te algoritme, zato što prosto ih je mrzalo da pišu strukture. Ali bar smo nešto dobili. Ok, sad gledamo ovaj kod i u ovom kodu se svašta nešto dešava. Ja ću prvo da ga napišem samo ružnije, kao ternarni operator. I ok, ovdje nismo ništa dobili, osim što možda vidimo sa ovaj parent sum pojavljen na oba mesta. Pošto smo mi programeri, mi taj current sum tako izvučemo i kažemo da to sad current sum plus i što god je ostalo levo, odjednom se ovdje stvori nula, ali ovo nula predstavlja identitet za sabiranje, to je jako opet bitno. I ajmo dalje. Znači ja sad kažem, pa dobro, to je samo neka projekcija elementa koja se tu dešava. I ok, mi sad imamo accumulate sa lambdom u ovoj nekoj formi trenutne sume plus projekcije sa elementom. Ajmo još jedan korak. I imamo accumulate u formi gdje pozivamo std plus sa current sumom i projekcije nad elementom. Sad ja postavljam pitanje zašto sam ovako napisao kod i zašto nisam normalan. Ako niko normalan ovaj kod ne bi nikad napisao. I to se svi slažemo i ako ikad vidite da neko napiše ovaj kod, dajte mu otkaz. Ali dobro, zašto je ovaj kod napisan? Zato što on je, hoće nešto da iskaže. Tako. Mi su, ajde, još jedna stvar. Pa, ajde ovaj accumulate da nazovemo reduce zato što on postoji i zato što mi odgovara da ga nazovem reduce. Da li je sada jasnije šta hoćemo da uradimo? Suštinski, ono što se ovdje dešava je da mi nad svakim elementom vršimo neku transformaciju i onda nad onda te transformisane elemente sumiramo, al tako. Znači, gdje je sumiranje, redukcija korištenjem plusa. Zato smo izvukli ovaj plus. U C++ 17-ici je uveden algoritam koji se baš zove transform reduce i zato smo sve ovo uradili. Ovaj ovdje std plus je došao odavde, a ova ovdje projekcija je došla ovdje. Ok, sad i dalje ovaj ovdje kod jako ružan. Znači, znači svo vrijeme pokušavamo da provedemo tu priču da svi treba da koriste algoritme, algoritmi su super, kod je čitljiviji, ali realno kome je ovo čitljivije od ovog inicijalnog koda? Nikom nije čitljivije. Mislim, zašto nije čitljivije? Okay, nije čitljivije zato što smo ovo gledali godinama i godinama i godinama, ali kao stalno se potencira da je to toliko čitljivije i da je stvarno toliko čitljivije, bilo bi čitljivije od ovoga. Ok, sad... doći. Tako, i sad... ok. I neko bi rekao, a ovo ništa nije čitljivo, koji su benefiti, ja ovo neću da koristim, ali ipak benefiti postoje u ovome. Koji su benefiti u ovome? Pa, glavni benefit u ovome je što opet, mi smo ovdje rekli koji algoritam želimo da koristimo. Znači, mi želimo da koristimo transform reduce. Mi ovdje nismo ga sami implementirali. Jako dobra stvar je što library implementatori, njihov ceo posao je da sede i optimizuju transform reduce. Ako odete i pogledate implementaciju transform reduce u GCC, na primjer, aj nećem to vremen, ali ako odete i pogledate, ona je loop unrollovan. Znači, neko je sedeo i gledao i vidio da je ako unrolluje taj loop 4 puta i svizluje ga 2 put, da dobije najbolje performanse. I on je tako napisan. I niko od nas to neće napisati i korištenjem ovog algoritma to odjedno samo radi 30% brže. Druga stvar. Ako koristimo bilo koji kompjuter koji je nastao u zadnjih 10 godina ili imamo GPU,
odjednom ovaj algoritam možda radi još brže tako što ćemo ili da koristimo SIMD ili ćemo da koristimo više korova ili ćemo da koristimo GPU. Na kraju krajeva svi ovi algoritmi ovdje primaju lisu gdje možemo da kažemo kako želimo da se ovo ubrza. To je suštinski jedna od glavnih razloga zašto smo ovdje prešli iz accumulate u reduce. Accumulate je bio tako specificiran da on mora redosledom da tim redosledom radi akumulaciju, dok reduce prosto nema taj zahtjev. Znači reduce može da radi u kom god redosledu hoće, baš ga briga. I to nam omogućava da imamo veći paralizam i da taj paralizam iskoristimo. Ali opet, suština je u tome da budemo deklarativni. Znači da kažemo šta želimo i da onda to što želimo kasnije implementiramo. I ako uradimo benchmarking i uradimo profiling, možemo da vidimo šta je problem i onda samo taj specifičan deo da promenimo. Dobra stvar sa ovim je što kad promenimo ovaj algoritam, zato što je bio previše spor i ubrzamo ga, on odjednom ubrzava sva mjesta gdje smo ga koristili, a ne samo to jedno mjesto koje je ok, nama bilo performance critical, ali cijeli poenta programiranja je da ono što uradimo na jednom mjestu možemo svuda da koristimo. Ok, to je sad sve lepo, sad ćemo pričati o tome kako da ovaj kod drastično usporimo, ali bude čitljiviji. I tu ulaze u priču ranges. ok, ajde da vidimo šta ranges pružaju. Znači, prva stvar koju ranges pružaju je napokon da ne moramo da pišemo ovaj begin i end wish, možemo samo da napišemo a, to je veliki win, svi smo jako srećni što se to desilo. I to nije sve. Ovo ćemo da preskočimo, to nije sve, čak možemo i ovo da uradimo. Zato što su pipe-ovi cool, mi smo jako dobri funkcionalni programeri, volimo bash, gledali smo Haskell i ovako pišemo kod od sada. Da. Možemo vidjeti da smo u ovoj funkciji, sam ja opet prošao i uradio neke stvari, jel tako, onaj lm veći od lower bound sam napisao kao greater than lower bound lm, zašto? Zato, možda je netočno, možda treba obrnuti, nemam pojma. I umjesto lm puta lm sam napisao square od lm. Zašto? Pa da bi opet nešto potencijalno uradio. Ajde vidimo šta ću da uradim. Znači, kada gledamo ovu projekciju, očito da mi radimo neko filtriranje i onda radimo neku transformaciju. I očito da transform reduce očekuje samo transformaciju. I činjenica da mi prosleđujemo ovdje filtriranje je razlog zašto je ovo tako ružno i nečitljivo. Sreća, imamo range-ove, postoji taj filter view i odjedno možemo napišemo sljedeću stvar. Znači mi možemo da, kažemo, uzimamo naš range, filtriramo ga, znači iz našeg range-a uzimamo samo elemente koji su veći od lower bounda i njih transform reduce-ujemo sa kvadratom i plusom. Ok, i sad u ovom momentu bi možda nekom u publici ovo je bilo čitljivije od početne stvari, vjerojatno i dalje ne, ali možda se neka duša nađe koji ovo je čitljivije. Šta dalje možemo da vidimo? Znači, ako se sjećate šta sam pričao na prezentaciji, je li tako? Ja sam pričao o tome da ove dve stvari, filter i transform, mi možemo da spojimo i iskažemo kao algoritam. Sad, jedna od stvari koje... Jedna od stvari koje možemo vidjeti da ovaj algoritam, transform reduce, u svom imenu ima dve stvari. I jedna od prvih stvari koje vam svi pričaju stalno je, ne znam, je single responsibility principle, tako kao svaka funkcija treba da radi jednu stvar, ako u imenu ima end ili nešto tako, to je loša funkcija, ona radi dve stvari i ova funkcija nema end u imenu zato što nam je bilo previše dugačko da ovo nazovemo transform and reduce, ali efektivno ovo radi transform i reduce. Ajde da vidimo kako bi mogli ovu funkciju da implementiramo sada kada imamo ranges-e. I ono što možemo da uradimo, zamislite, je da transform reduce implementiramo kao transform i reduce.
I suština sve ono, ovog kompozicije i rasparčavanja algoritama i svega toga šta rangevi nude, se vidi u tome što se sam ovaj algoritam transform reduce može baš ovako napisati. Znači, logično je da stvar koja se zove A i B se implementira tako što se uradi A i B. I po meni je ovo jako veliki plus. Zašto je ovo veliki plus? Znači, mi sad kad gledamo ovo, ovo je reduce sa identitetom za plus i plus, ima ime. To se sad zove sumiranje. Ok, sad smo napokon došli do koda, koji kada bi obrisali namespace-ove, je efektivno ekvivalentan rečima kojima mi opisujemo šta je zadatak bio. Znači, ulazni range, želimo od ulaznog range-a da uzmemo brojeve koje su veće od granice, kvadriramo ih i sumiramo sve te brojeve. Od ulaznog range-a uzmemo brojeve koje su veće od granice, kvadriramo ih i sumiramo ih. Sad, ja i dalje verujem da u publicima ljudima je inicijalni kod koji smo imali gore čitljiviji od koda koji imamo dole, ali je činjenica da je kod koji je dole napisan mnogo više deklarativan. Znači, on govori o tome šta mi želimo da postignemo, a ne kako želimo to da postignemo. To jeste jako strašno začuti kao C++ programeri, gde mi želimo da imamo uticaj na sve, gde mi želimo da budemo ti koji, ako nam treba nešto, možemo lako da promenimo i napišemo, ali to sve možemo da radimo u momentu kada shvatimo da nešto treba da se optimizuje. Na kraju krajeva, optimalno rešenje koje je najbrže je ovo, do kog je mnogo lakše doći iz ove forme ka gore, znači, nego što je od njega lako doći tako što ćemo da krenemo sa rollup verzijom. E, znači ovaj sam, ja kažem reduce, znači redukcija sa identitetom za plus i plusom je sumiranje. Znači, ne, ja sam bukvalno napisao sam je jednako reduce od plus identity zarez std plus. Evo ti. Znači, imamo ceo kod gore, ovo. I evo je ta linija. Isto kao što ovaj reduce ne postoji. Znači, svi algoritmi iz numerics headera nemaju svoje range verzije. U C++ 20. U C++ 23 imate sreće i oni su... Ne, ovaj kod se kompilira na C++ 20, samo što sam ja ovo napisao. Proći ćemo, možemo da prođemo kroz magiju, ako nekog interesuje magija. Izvoli. E, sad ću ja samo da ponovim pitanje. Pitanje je bilo, a šta ako želimo da pomnožimo dva susedna elementa umesto što smo samo kvadrirali element? I da li moramo da se vratimo skroz gore i pišemo ovaj kod zato što očito da ovde nemamo pristup tom elementu? Naravno da ne moramo. Ono šta postoje razni ti range adapteri. Jedan od adaptera baš tome služi da umesto da imamo jedan element, da imamo element i prošli element. I znači, umesto da imamo range elemenata, mi možemo da iteriramo kroz range parova susednih elemenata. I onda bi smo od range-a dobili range parova susednih elemenata i onda bi smo nad tim parom uradili transformaciju množenjem i onda radili akumuliranje ili šta god. Možda da postavim, pa ako se uporajte da ste identitetu koja se koristila. Ali
ali recimo to vidim samo ovaj kod koji napisam na kraju, da ne znam da li recimo svaki od ovih postupaka kreira da vodu niz, onda ovaj, to gde pokreja ovaj primorista složenost toga da se ne spaje stvari. Da, sad ću da ponovim opet pitanje. Pitanje je bilo da, dobro, ovaj kod je super, ali razlog zašto mi koristimo C++, a ne, na primjer, Pascal, je zato što znamo šta se dešava sa memorijom, a u ovom kodu više nemamo pojma šta se dešava sa memorijom. I, da, što se toga tiče suštinski, C++ nije nastao da bi znali šta se dešava sa memorijom. C je našao da bi znali šta se dešava sa memorijom. C++ je nastao kao jezik koji ujedno može da gađe najniži nivo memorije i da se njom interaguje kako želi, i s druge strane može da iskaže apstrakcije ekvivalentne bilo kom drugom high level jeziku. Znači C++ je jezik kakav jeste i koristi se koliko se koristi zbog te širine koje ima. Znači, i, ok, apsolutno se slažem i sad ću da odgovorim na sva ta pitanja. Vraću se prvo opet na prošlo pitanje. Znači, tu postoje par stvari. Jedna stvar koju je Dušan dodao je, znači, C++ želi da gađa, da ima pristup memorijskom modelu, ali želi sebi da dozvoli iskazivanje apstrakcije, iako mu je bitno da sve apstrakcije koje iskazuje imaju zero overhead, da su ekvivalentne kodu koji bi ručno napisali. Znači, poenta svega ovoga i zašto je ok pisati ovakav kod, umjesto da se piše ručno peća, i iako ne zna šta se dešava sa memorijom, je baš to što sve apstrakcije koje u njemu postoje će sigurno nestati. Znači, nije problem u Javi što Java ima ovakav kod u svojoj stream biblioteci. Problem sa Javom je što je svaki od ovih poziva virtualna funkcija, prolazi kroz 14 pointera i nalazi se na hipu i dešava se hiljadu stvari. Suština C je da mogu da se iskažu apstrakcije, a da su apstrakcije podjednako brze kao da su ručno napisane. I sad, da, naravno, da ako uradimo profilisanje koda i shvatimo da nam je bottleneck u tom kodu, da ćemo mi da sedemo i da ga optimizujemo. Znači, to nije nestalo. Poenta je da... Tako, procenat tih slučajeva je jako mali, s jedne strane, s druge strane, problem sa optimizovanjem koda je što taj kod prvo moraš da razumeš. Znači, da bi kod optimizovao, moraš prvo da ga razumeš, što verovatno ovdje najbolje zna Ivica, mislim, koji se verovatno time najviše bavi, ali moj argument je da je ovaj kod razumljiviji i da ta razumljivost omogućava da kad ti treba da ga napišeš drugčije i spustiš nivo apstrakcije, to možeš da uradiš. To je odgovor na prvo pitanje. Što se tiče drugog pitanja, koji od ovih kodova je najperformantniji, pa ajde da pitamo publiku šta publika misli, koji od ovih kodova je najperformantniji. Najperformantniji kod je ovaj. Ja sam, naravno. 30%. 30%. Uvek će biti. Koji god je da range staviš. Uvek će biti 30%. Ako ne i više. Zato što Transform Reduce je neko SEO i optimizmo. Zato što, bukvalno je to razlog, neko, mislim, ajde. GCC. Ok, evo ga Transform Reduce. Možemo vidjeti da se Transform Reduce suptilno razlikuje od onog što smo mi napisali.
Evo tako, i suptilna razlika je, na primjer, što se iteratori pomeraju za 4, što se ovdje radi 100 binarnih operacija. Reduce sebi daje za pravo da ne ide redom, tako da ne ide prvi element plus drugi plus treći plus četvrti plus peti, nego uzme 4 elementa, sabere prvi sa drugim, sabere treći sa četvrtim i onda sabere ta dva zbira. Okay. Zašto je to brže? To je brže zato što zbog koncepta koji se zove instruction level parallelism. Znači, svi naši kompjuteri nemaju samo jednu sabiračku jedinicu. Oni imaju brdo sabiračkih jedinica. I ovim mi dajemo nezavisne vrednosti, znači imamo dva para nezavisnih vrednosti koji idu u sabiračke jedinice i oni mogu prosto u paraleli da se izvrše. Kada bi imali kompjuter koji ima još više ovih sabiračkih jedinica, imalo bi smisla da ovdje prosto stoji još više unrollova, znači da ti radiš ne dva od jednom, nego radiš četiri od jednom i onda ovo i ovo, ali tako. Znači, ovo unrollovanje dovodi do toga da je ovaj kod prosto 30% brži. I uvijek će biti 30% brži dokle god imaš mogućnost instruction level paralelizma na svojoj mašini. Isto. Kad dođete kući, u vaše slobodno vreme, sednite i pogledajte ovaj kod, jako je interesantno kako radi. Mislim, čak tu sam postoje razne stvari. Mislim, na bukvalno jednom od tokova koje je Sean Parent imao na CPP Northu ove godine, i on bukvalno rekao, ok, da, neural loops, neural loops, ali rekao je još jedan razlog zašto ne neural loops. Zato što mi sada živimo u svetu u kojem više ne znamo na čemu će ovo uopšte da se izvršava. Da li će ovo da se izvršava na CPU, da li će da se izvršava na GPU, da li će da se izvršava na FPGA-u, na nečemu sedmi. Znaš, u momentu kada ti kažeš ja želim da koristim ovaj algoritam, taj algoritam može da se dispečuje na šta god je najbrže u tom momentu. Dok ako si ti ručno napisao, transformisanje ručno napisanog koda da compiler shvati da je to transform reduce, pa da pošto je shvatio da stavi na GPU, je mnogo teži posao. Znači, to je neuporedivo teži posao. Razlog zašto je relativno trivialno da se napiše prolazak koji će transform pipe-ovanu reduce da shvati da je transform reduce, i zato što se to nalazi u tipu. Compiler ima tu operaciju u potpunosti. Čak možemo da napravimo neki coding session gdje ćemo da sednemo i da napravimo stvar koja u range-u shvata da imamo transform zaredom za reduce-om i spaja ih. Što isto nije nikakav problem da se napiše. Gdje je nikakav problem, mislim, može da se napiše. Okay. I sad da se vratim, da, ovo je najbrže. Zašto je ovo najbrže? Zašto nije ekvivalentno svim ovim drugim stvarima koje koriste transform reduce, konkretno ovome za koje smo rekli da je najčitljivije? Pa, suštinski, zato što je filter očajna stvar. Znači, filter je najgori adapter u Rangesu, najgori adapter zato što je neko rekao, a begin mora da bude const, zašto? Zato što ne želim da pazim da li sam begin pozvao jednom ili 100 puta, i onda prosto, da bi begin bio const, oni jednom kad ga izračunaju, keširaju ga i onda koriste tu vrednost. To keširanje je prosto jako skupo. Mislim, to je jako skupo za šta? Znači, ako vaš niz ima milion elemenata, to što ste keširali begin je nebitno. Ako imate male rangeve, to odjednom je jako bitno i može dosta da uspori performanse svega toga što radite. I opet, zašto može da upori? Zato što nije problem što ste vi to storovali u variablu. Problem je što vi stalno morate da proverite da li je to keširano ili ne. I onda imate misprediction, kad imate misprediction, samo odjednom ode ono,
50 ciklusa i to je za neke stvari prosto relativno bitna stvar. Ok, i vraćamo se opet na ovaj zadnji egzempl, šta tu još možemo da imamo? Mislim, ok, deklarativno, sve to super, ali ajde da demonstriramo da je deklarativno. Znači, dobra stvar s ovim kodom je da ako mi iz nekog razloga ne želimo da radimo sumu, nego želimo da radimo proizvod, jedna stvar koju treba da uradimo je da stavimo mul. Dok u inicijalnom kodu mi moramo da shvatimo tako, znači ovdje je stajala nula, ovdje je stajala nula, ovdje je stajala nula. Šta je skroz realna stvar da se desi? Skroz realna stvar da se desi je da neko dođe i uradi samo ovo. Jednom ovaj kod se super dobro optimizuje i uvek vraća nula. Zato što ovdje treba da stoji 1. I opet, znači, naravno da mi to nikad ne radimo, mi smo dobri, ali ovi drugi programeri, znači on to stalno radi iz nekog razloga. Mislim, ja to nikad nisam razumeo, ali prosto tako je. Tako da razlog zašto treba da pišete kod koji je jednostavno i deklarativan je zato što su drugi ljudi baš loši. Mislim, znate, tužno je reći, ali tako je. Da, mislim, više manje to je sve što sam ja imao da ispričam za danas. Tako da, ako imate pitanja, sad je vreme da ih postavite. Kada je to bila ređa, ja sam kako skočio da objasnio, što meni palo na pamet, eto recimo Python ima elegantne stvari za range, kažeš kolekcija, nešto, i tako pa sam pomislio ovdje. Sad, kako bi ovdje napravio malo drugačiji range? Recimo, u što bi počinje A Python? Kako bi rekao svaki sa parnim indeksom, svaki neparni, svaki drugi, slično kao što je kolega rekao, ja i to, ovaj do prethodnika? Sad ću da ponovim pitanje. Pitanje je bilo, dobro, kao ovi rangeovi su dobri, ali kao i Python ima rangeove i Python prosto ima neki drugi pristup rangeovima, oni, njima glavna stvar je list comprehension i druga stvar koju imaju je da uglasne zagrade prosto mogu da rade slicing, tako, gde mogu da odbace prvih k elemenata, odbace zadnjih k elemenata, mogu da uzimaju svaki kati element. I u range su ono kako se to izražava, znači, ajmo ovako, u Pythonu bi se pisalo ovako nešto. Minus 2, 2.3, 2.4, lupom. Tako nešto, šta znači, realno niko nema pojma, ali kad treba vidiš na internetu i to je to. Ok, i sad, mislim, to je opet sad jako bitna stvar. Jako bitno je razumeti da li jezik koji pravite želite da budete da želite da bude jezik koji je lag za pisanje ili jezik koji je lag za čitanje. Sad ja bih se usudio da kažem da je Python mnogo više na strani jezika koji je lag za pisanje nego što je lag za čitanje. Znači nema tipove, nema ništa, omogućava ti da pišeš ove stvari koje su jako u jako malo karaktera, kažete puno, mnogo je bolji od Prla ili nečeg takvog gde u 6 karaktera možete da uradite svašta. I još jedna digresija, jezik koji je najbolji u tome da ne možete da razumete šta se dešava u samo 6 karaktera je APL. Zašto? Zato. Dobro. Da se vratim na pitanje. Da, pa evo. Znači, vraćamo se na ovo. I sad, kako bi ovu range napisali? Što se range tiče, ovo su tri različita pipe-a. Postoji prvi pipe koji je, se zove top first. Ne znam. Onda imamo drugi koji se zove top last. I imamo treći koji se zove nemam pojma. Slice. Naprimer. Možda se ne zove slice, da se razumemo. Nemam pojma kako se zove, ali postoji. Znači, način na koji se iskazuje je tako što prosto postoji adapteri koji to radi. I da, opet sad, što se tiče liste adaptera koje postoji, CPP references. Većina stvari
je dodata u C++ 23-ci, u C++ 20-ci samih ovih adaptera nema puno, ali u Eric Niblerovoj Ranges V3 biblioteci ih ima stvarno brda. Znači koliko god hoćete, svega ima. Da li imamo još pitanja? Slobodno. Tako je, on kešira begin iterator. Tako je, tako je. I mislim, to sam rekao u jednom momentu, ali suštinski to izaziva razne probleme. Znači, postoje razne stvari koje prosto imaju pretpostavku da su iteratori constant stvari, da nisu mutable. To u C++ 20 prosto više nije tačno. Filter, za filter ne, to ne važi, filter nije jedini range za koji to ne važi. Znači, svi range-evi koji skipuju elemente na početku prosto imaju taj problem da im begin kešira vrednost, prosto iz kog razloga, iz tog razloga što begin, što koncept range-a ima zahtev da je begin ima složenost od 1. Da li je to bila dobra odluka? Pitanje. Što se mene lično tiče, bilo je očigledna odluka. Mislim, ali šta je tu? Mislim, i kontra odluka nije ništa bolja, da se razumemo. Problem je fundamentalno vezan sa paradigmom. Znači, nestalo je struje, da. A nije nestalo struje, samo nisam razumišao, vjerojatno. Ekstra. Dobro, nestalo je. Da, i vezano je sa tim da li je model push ili pull. Znači, ranges, fundamentalno, ono što radi, on puluje podatke. Znači, on kaže daj mi sledeći, daj mi sledeći, daj mi sledeći. Tako, traži element. I ti, pošto tražiš, ti imaš taj problem što moraš, svako to traženje zahteva ponovu ono, computation dolaska do sledećeg elementa. Postoji drugi model koji je push model, gde tebi neko daje vrednost i te modifikuješ. Sad, push model je generalno mnogo bolje za modelovanje input iteratora. Svi ovi vljuvi, bar većina, su više manje input iteratori. Tako da, generalno bi push model bio mnogo bolje. Nema ništa. I pitanje. Da, pitanje. Znači, pitanje je bilo da li kompajler podrazumeva da je zadnja funkcija asocijativna ili komutativna, zato što razne neke optimizacije, naročito ove koje sam pokazao, u GTC-u se heavily oslanjaju na tu osobinu. I kompajler ne zna ništa od toga, suštinski. Sve je stvar standarda. Znači, razlika između accumulate i reduce-a je u njihovoj specifikaciji gde prosto reduce zahteva da je operacija koja je prosleđena komutativna i asocijativna i veruje da je programer prosledio komutativnu i asocijativnu operaciju. Ako nije, program nije validan. Tako da, da, to prosto nije stvar koju kompajler može, bar C++ kompajler može da čekuje. Postoje jezici koji to mogu da čekuju, taj jezik nije Haskell, ali je AGDA. Znači, AGDA je jezik koji je dovoljno jak da može da dokaže da je neka operacija komutativna i asocijativna. Da li imamo još neko pitanje? Druži.
Compiler overhead ovoga je dovoljan da radite što god hoćete kad pustite compiler. Znači, to u zavisnosti koliko vam treba da popijete kafu, možete da povećate compiler na bilo koju vrednost. Da. Tako je. Da, mislim, ljudi se kunu u to da će moduli i koncepti da pomognu tome da compile ovog bude bolji, ali ako vam je compile time najbitnija stvar na svetu, onda pišite ovo. Mislim, što se compile tiče, bolje da ovog ne može. Yes. Mišljenje za ThinkCell-u alternativu. Pa, ajde da prvo shvatimo šta je ta alternativa. Suštinski ThinkCell ima tri neke stvari koje menjaju u odnosu na koncept trenutnih range-eva. Prve su vezane sa samim iteratorima. Znači, oni su se potrudili da sam koncept iteratora dekomponuje. Znači, koncept iteratora trenutno nekako radi dve neke nezavisne, koristimo za dva nezavisna slučaja. Jedan je da pokazuju na element, a drugo je da pokazuju između dva elementa. I sad to je generalno ok, ali problemi nastaju u slučajima kada radimo, na primjer, lower bound nad filtriranim range-om, zato što prosto više ne znamo da li taj element na koji iterator pokazuje, koji u stvari boundary, da li je gde je u tom celom range-u isfiltriranih elemenata. Tako da, mislim, konceptualno to zvuči smisleno. Znači, ima smisl, mislim, dekompozicija je skroz validna. Koliko je korisna, ne znam, zavisi od, mislim, činjenice da su oni dodali govori da njima jeste korisno. Druga stvar koju su oni uradili, oni su dodali koncept indeksa. Znači, šta je indeks? Pa indeks je suštinski baš ovo što smo pričali, ova razlika između toga da li radite push ili pull. Znači, indeks je stvar koja nije svesna range-a, nego samo govori o tome kako se element transformiše. Po meni, lično, taj model je mnogo bolji od range-a. Izvoli. Da li imam primjer nečega što je push? Pa, na primjer, standardna stvar koja je push je, na primjer, chain. Tako, chain vam samo pušuje podatke. Onda, bilo kakav networking traffic je push. Vi ne možete, mislim, u zavisnosti od operativnog sistema, ali ti ne možeš da kažeš, e, daj mi sledeću poruku. Ako ona nije tu, ti prosto ne možeš da je dobiješ. Znači, bilo šta što vas obaveštava je fundamentalno drugčijeg modela od range-a. Tako da, postoji jako puno tih stvari, jako puno stvari može se izrazi tako što samo pričamo o tome kako reagujemo na element, bez toga da smo svesni da range postoji. Taj pristup je opet jako jak. Postoji biblioteka koja se time bavi, zove se Pipes od, kako se zove, Mirko? Od Joe Boccare. Da li imamo još neko pitanje? I ako nemamo, ja bih rekao da je ovo za sad kraj i da možemo da idemo negde na pivo. Ja bih samo da se zahvalim Petru na odličnoj prezentaciji. Hvala vam svima.